kao što rekao, zaramotis, moram ući s tome. Dajte mi svetlosti taman toliko da vidim kuda ide. Da se ne spotaknem, krila ne porežem. Hladnoća tek da mi oprlji usne. Dok mi prikrivene sumnje dašću za vrat. Dok nemrtvi pevaju pogrešne stihove, tragajući za živahnošću nestalom. Otvarajući prozorčić na kalendaru, zgroženi ironijom tog prizora. Bekstvo nije dalje od najbliže knjige. Ponudiše beg. Sprečiše um da se muči. Ruke mrtve nisu, um pomagu tumara. Obeznanjenosti sam svesna, nepostiđena. Toplotne instalacije konkuruju deo. Više ih je predamno nego za mnom. Još uvek ne dam papiru da se cepa. Da kulja kao lavina, mastiljavo previše. Vresišta postaju zaborav. Hvala.